Kao što rekoh, kardiovaskularne bolesti su vodeći uzrok smrti u svetu i godišnje odnesu više života nego svi oblici maligniteta zajedno. Od posledica bolesti srca i krvnih sudova u 2021. godini umrlo je 56.000 ljudi, najviše njih zbog ateroskleroze. I koji su glavni faktori rizika za razvoj ove bolesti? Na koje možemo mi da utičemo, koji simptomi ukazuju na postojanje ateroskleroze i kako se ona leči. O ovome danas razgovaram u ranku s mojim gostom, to je profesor dr. Miloje Tomašević, kardiolog i predsednik Akademskog medicinskog edukativnog centra. Hvala vam što ste došli, dobar dan. Dobar dan. I mnogo puta smo govorili šta nam rade kardiovaskularna oboljenja, koliko života odnese godišnje u svetu, koliko kod nas. I ima li negde naznaka da će ova crna statistika da se smanjuje? Pa to zavisi najviše od nas samih. U principu, naša zemlja spada u grupu zemalja koja ima vrlo visok kardiovaskularni rizik, što znači da sa istim faktorima rizika, ako živite u Španiji, ako živite, na primjer, u Poljskoj, ako živite u Srbiji i okolnim zemljama regiona, nećete imati isti rizik od velikih događaja kardiovaskularnih. Kad kažem velikih događaja, mislim na infarkt srca, moždani udar, srčanu smrt. A što? Znači, rizik će biti najmanje duplo veći zato što se nismo izborili sa faktorima rizika, na prvom mjestu sa pušenjem, zato što navike u ishrani ovdje još uvijek nisu ispravne, nisu standardizovane, još uvijek se jede puno brze hrane, jede se štetna masnoća, jede se puno testenina, zato što... Pa neko bi sam rekao, pa Italijani jedu puno testenina. Pa dobro, nije svaka testenina ista. Ako jedete beli hleb, brašno, to je druga priča. Ako jedete neke druge vrste, ne znam, integralnih žitarica, to je druga priča. Onda nismo se izborili sa povišenim krvnim pritiskom. Kod nas se smatra da ako ste se navikli na visok krvni pritisak i ne boli vas glava, nemate tegobe, da je to potpuno u redu. A naravno nije. Krvni pritisak je tihi ubica. Ne pravi mnogo simptoma, ali polako oštećuje srce, krvne sudove, mozak, bubrege i dovodi do teških kardiovaskularnih i drugih problema. Tako da mislim da je potrebna jedna sinhronizowana akcija svih nas zajedno, i pacijenata, i lekara, i udruženja građana, bolesnika od kardiovaskularnih bolesti i države, da bismo se izborili sa svim ovim faktorima rizika i da bismo se vratili gde nam je i mesto. Znači, da jednostavno imamo manji kardiovaskularni rizik. I tom visokom doprinosi i holesterol, jel? Apsolutno. Imamo dobri i loši, ili se uopšte može nazvati neki dobri? Ili ga to mi tako smo odomaćili? Ne, to jeste popularan naziv, ali je činjenica da postoji HDL holesterol koji mi smatramo pozitivnim, jer on vrši taj povratni transport holesterola i na neki način smanjuje nivo holesterola u krvi. I mi ga smatramo pozitivnim i želimo da bude veći, da bude iznad 1, odnosno 1-2 kod žena, a sa druge strane imamo LDL holesterol i trigliceride koji su štetni holesteroli. Njih smatramo štetnim i smatramo da oni povećavaju riziko od ateroskleroze. E, dobro. I kad kažete LDL i trigliceride, možemo li mi da ih uočimo? Kad mislim uočimo, ne mislim na pregled, nego možemo li mi da prepoznamo da nam se tu nešto po tom pitanju dešava? Nažalost, ne možemo. Znači, vi ste trajno izloženi povećanom LDL holesterolu i trigliceridima i to je laboratorijska analiza. Obično bolesnici nemaju nikakvih tegoba i nikakve simptome ne osjećaju kad imaju povećan LDL i trigliceride. I prvi simptomi se javljaju tek onda u odmaklom, da kažem, godinama kada taj holesterol povećani počne da pravi komplikacije, a to su aterosklerotska bolest koja zahvata sve krvne sudove, to je generalizowana bolest, ali se manifestuje na srcu infarktom srca, anginom pektoris, na mozgu moždanim udarom, na nogama, bolovima u listovima pri hodu, na aorti, disekcijom aorte, prskanjem aorte, kako se to narodu zove. Širok spektar bolesti koji zavisi od te izloženosti visokom holesterolu. Pre svega LDL holesterolu na prvom mestu, a onda i trigliceridima. A
Šta se dešava ako je ovaj dobri, HDL, povišen, šta on radi? Pa vidite, mi smatramo da ako je povećan HDL, a povećan i LDL, da na neki način taj HDL deluje protektivno, zaštitno. Znači, na neki način nas štiti od tog povećanog rizika koji sa sobom nosi LDL. Ne mora da bude u svim situacijama, ali u većini situacija jeste tako. I onda smo malo oprezni kada dajemo lekove za LDL. I kažemo, priroda se postarala da sama nas zaštiti od tog visokog LDL-a time što imamo i povećan HDL. Ali za razliku od LDL-a, na HDL možemo dosta i sami uticati redukcijom telesne težine, smanjenjem alkohola, povećanom fizičkom aktivnošću. Znači, na lošim navikama možemo da ga da. Apsolutno, da. A ovaj je znači genetski, čim ne možemo... LDL vrlo malo možemo uticati, možda 10% na nivo LDL-a u krvi i kada je povišen LDL, pošto je on osnovni nosilac kardiovaskularnog rizika, mi moramo najčešće lekovima da utičemo na taj povećan LDL i da probamo da ga normalizujemo. Dobro, i kad kažemo lekovima, imamo li sve potrebne lekove, terapije, smo li u korak sa svetom po tom pitanju? Pa ja bih rekao da uglavnom jesmo. Znači, glavni lekovi pripadaju grupi lekova koje zovemo statinima. Statini su vrlo široka grupa lekova, ima puno tu preparata. Vrlo su se teško probijali, stari su lekovi, imamo ogromno iskustvo sa njima i u studijama svetskim i kod nas u zemlji. I oni su osnovna terapija, vrlo su zaštitni, dosta su bezbedni, ali još uvek, da kažemo, postoji otpor u narodu. Ljudi lakše uzmu suplemente ili neke OTC preparate ili neke dodatke ishrani nego što će uzeti statine. Zašto je to tako? Zato što postoji negativna kampanja. Kao što postoji pozitivna, postoji negativna kampanja. I svi proizvođači, svi oni koji... A šta se misli da vam statini rade pa izbjegavate? Pa znate šta, postoji strah od oštećenja jetre. Pacijenti kažu, ja sam pio statine neko meseci pa sad malo da odmorim jetru. I tako, ali to nije ispravan stav. Znači, statini su vrlo bezbedni. Nije baš da vam ni ovi, pa i ovi za bolove što gutamo svaki čas kada se malo glava zaboli, pa i oni utiču na jetru. Apsolutno, pa. Svi lekovi su i otrovi. Svaki lek ima svoje neželjene efekte. Statini spadaju u red vrlo bezbednih lekova i drugo, imate ogromno iskustvo. Imate preko... Ja znam, kad sam ja počeo da radim pre 35 godina, koristili su se statini. Hoću da vam kažem da se i danas koriste. Ogromne studije, ogroman broj bolesnika je prošao ispit vremena i ti statini su ostali i ostali su najbezbedniji lekovi. Sada koristimo razne kombinacije. Mi možemo... Ako koristimo slabije statine, do 30% da smanjimo LDL kolesterol. Ako koristimo jače i u većim dozama, možemo 50% da smanjimo nivo LDL-a. A evo, pomenuste te suplemente, biljne preparate, ima ih na tržištu koliko hoćete, upalite TV, u bloku reklama prođe vam barem 5 takvih koji vam sve regulišu s pritiskom, bit ćete kao novorođeni. I šta je istina u tome? Pa istina je jednostavna. Svaki dodatak ishrani ili suplement bi bio lek da je prošao ispit kvaliteta. Dakle, suplementi ne menjaju lekove. Suplementi jednostavno ne mogu da zamene lekove. Oni nisu lekovi. Ja nisam protiv njih, ali sam svestan toga da mi nemamo dovoljno dokaza za svaki od njih da je on adekvatan, da je on efikasan, da je on bezbedan u punoj meri i slično. Verovatno neki od njih jesu. Mi, na primjer, preporučujemo crveni pirinač ili šta ja znam. Mi imamo neke stvari koje mi lekari preporučujemo, ali jednostavno svaki suplement bi bio lek da je dovoljno ispitan i da je prošao ispit vremenski u smislu kvaliteta, efikasnosti i bezbednosti. Da. I evo za kraj, oko 900 vaših kolega se okupilo na Kopaoniku, ako se ne varam, pre nekoliko dana. Prošli vikend, da. Prošli vikend i imali ste tu prolećnu kardiološku radionicu. Šta su bile teme na toj radionici? Je li bio upravo akcenat na ovome o čemu mi pričamo danas? Vidite, to je dosta široka priča. Preko 100 simpozijuma je održano, preko 250 predavača je bilo. Načete su sve kardiološke teme, od dijagnostike, terapije, različite patologije i tako dalje. Ali kad se radi o prevenciji, čini mi se da ove godine dominirao holesterol.
Mi smo čak organizovali da svim lekarima koji su to želeli se odredi LDL holesterol i LP malo A, to su dva holesterola koja su vrlo štetna, i da ukažemo da i oni imaju povećan kardiovaskularni rizik i da moraju da krenu od sebe i da onda kada ga prepoznaju, to isto treba da preporuče i svojim pacijentima. Također smo objavili knjigu Lečenje lipidnih poremećaja namenjenu kolegama, lekarima. Želeli smo da na taj način pokrenemo jednu širu akciju razgovora o lošem holesterolu, načinima prevazilaženja ovako povećanog rizika u Srbiji, jer mislim da samo takvim akcijama možemo da stanemo na put. I koliko su bili kardiolozi raspoloženi za tako nešto? Bili su jako raspoloženi. Ja mislim negde oko 200 lekara je proverilo sebi LDL i LP malo A. I mogu da vam kažem da su neki bili vrlo iznenađeni svojim rezultatima, bez obzira što svaki dan to preporučuju svojim pacijentima, bili su iznenađeni da i oni sami imaju povećan rizik. Znate, morate da krenete od njih samih, od nas samih. Kontrolišu li se? To vi radite odgovoran posao. Po stresom ste i vi svaki dan. Kontrolišu li se lekari ili sto i dalje najgori pacijenti? Pa vidite, to već zavisi. Imate ljude koji su vrlo svesni i koji dolaze redovno na kontrole, a imate i one koji kažu, ma, meni to nikad ne može se dogoditi, to je to. To, meni to ne može nikad, to je odnelo mnogo života. Da, mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.